šta ovaj mali radi tu? Mali, šta radiš ovdje, čuješ što te pita? Biće dobro. Šta je tu? Ma šta to radite? Hajde ti da spavaš. Mogao bi te mrak progutat. Koke, doveo se vam jebače. Ja, džubok na leđima, mamu ti jebe. Razumijem? Majko. Ovo je bilo blizu. Šta je ba ovo kino, a?